Pa ko je profesor? Ko je profesor? Ju provokime! Ju provokime! Završava svoj posao. Neka policija ne završava svoj posao. Budite mirni. Neće biti mirni. Budite mirni. Pazite, Budite mirni. mi smo mirni, nemojte ga steže za vrat. To je samo učenik škole. On provocira. Jel vidite vi koliko vaši provociraju? I svi ni molim to, ovi što sede provociraju. Stvarno, vas neka policija i vama kaže da mi provocirate. Možete zavratiti iz škole,